Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz procenata. Imamo cenu sveske da iznosi 20% od cene knjige, a zatim se desi poskupljenje za 12%. Dakle, za 12% je poskupila sveska, za 12% poskupila knjiga. I sada za svesku i za tu knjigu je potrebno da damo 1344 dinara. Potrebno je da vidimo kolika je bila cena sveske pre poskupljenja. Dakle, koristim ovu prvu rečenicu, kaže cena sveske iznosi 20% od cene knjige. Znači, ja mogu da kažem da je sveska jednaka 20% od knjige. Da ne pišem sad cena knjige, samo ako 20% od knjige. Drugim rečima, sveska je jednaka 20%, mogu recimo da napišem u obliku decimalnog broja kao 0,2. Umesto ovog od mogu da stavim puta i knjigu mogu da prepišem. Sada ako to želite da vam bude lakše, recimo umesto cene knjige ja mogu da stavljam x, a umesto cene sveske da stavljamo y. Znači ta cena sveske će biti jednako 0,2x, a x će biti cena knjige. E sad šta se dešava sa poskupljenjem? Pa dešava se da kažemo da komponujemo funkcije. Dakle, dodajemo kad imamo poskupljenje od 12%, a već je naša cena, puna cena je bila 100%, znači mi na tih 100% dodajemo još 12%, tako da je sad ta nova cena 112%. A 112% možemo da napišemo u decimalnom zarezu kao recimo 1,12. Recimo, meni u ovim zadacima odgovara da radim sa decimalnim brojevima, možete da radite i sa razlomcima kako god vam odgovara. Znači, posle poskupljenja imamo situaciju da iako je cena sveske 0,2x, dešava se poskupljenje od 12%, odnosno množimo sa 1,12 ovo 0,2 i to je sada cena naše sveske, a cena naše knjige će biti, znači stara je bila x, pa kad poskupimo za 12% bit će 1,12 puta x. E, potrebno je sada pomnožimo kolika je ovo, koliko je ovo 1,12 puta 0,2. Bukvalno ću kao da pomnožim 112 sa 2, 112 kad pomnožim sa 2 dobit ću 244. Dakle, ovaj rezultat će biti 0,244, imat ćemo ovde 3 decimale u našem množenju, zato što smo kod prvog činioca imali 2 decimale, kod drugog 1 decimalu, 2 decimale plus 1 ukupno 3 decimale. Znači, to je 0,244 cene od x, a ovo je 1,12x. E sad koristimo drugu rečenicu zadatka, kaže sad po toj novoj ceni sveska i knjiga zajedno koštuju 1344 dinara. Drugim rečima 0,244 cene od x plus 1,12 od x košta 1344 dinara. E sad saberemo ovo, znači imamo 1,12, sabiramo sa 0,244. Znači to će biti, pardon, ne 244, nego 224. Znači ovde 2 i 2 je 4, 1 i 2 je 3 i 0 i 1 je 1. Znači dobijemo, kada ovo saberemo, da je 1,344 od x jednako 1344. Odnosno x ću da dobijem tako što podelim 1344 sa 1,344, x će biti jednako 1000. Dakle, naša cena knjige pre bilo kakvog poskupljenja je bila 1000 dinara. Drugim rečima, naša cena sveske je 0,2 od cene knjige, odnosno 0,2 od 1000. Y će biti jednako dobro. 0,2 možda se napiše kao recimo u razlomku 2 desetine pa puta 1000, skratimo po jednu nulu, dvojku pomnožimo sa 100 i dobijemo da je cena sveske 200 dinara pre bilo kakvog poskupljenja. Dakle, to je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.